Da, Goca je rekla da probamo da budemo ekstremniji i zato sam... Jel hladna voda? Dario, aj zovete mi još nešto, zaboravim. Veki, veki, šta je u školu? A, jesi, ja sanjam, sa? Ne sanjaš. O, nisam sanjao, brate, daljinski, dobro? O, sistriku, dobro? Sanjao si, kakav daljinski? Kakav daljinski? Realno smo se popolo pa snomaš. A kakav daljinski? Sakrila si ga, da? Sakrila si daljinski, ne, ono, sakrila si ga. Tamo je kod televizora. Šance, ok. Imaš bre, konj, ne, sprosti, vero. Hvala. Bajte Dario. Gdje je Dario? Ko je Daso? Ko je Daso? Jam, ko je Daso? Jam, ko je Daso? Ko je Daso? Vidi ko je Daso. Sanjaš da mi ona i oca prankla, bre. Nešto zbijama da sam ja u nekoj bolnici, bre. Ja. Što me zabrala sam po bilo? Nisam. Ja sam ističkao, bre. Sanjaš da sam mi drgala s nekom lukom bijeve. Isto rada? Pa kako lukom nije ovo? Da, sad li molim, pođeš. Neću. Aaaaaaah! Ti nis normal. Aj, nemam muši, gospod. Aaaaaah! Nemam. Nemoj, gocu, nemam. Pusti mi, jako mi teško. 8 sati sam vozio, ponašam mi teško. Nemoj. E ti ovo sanješ? Nisam sanja, znam se stavao bjegle. Nemoj god svati. I ne smiješaš. Nisi ja prezube glas, to da kažeš. Ovo je dobro i usrao sam sve, nisam prezube. Nije smiješno. 20 put ime povudiš, Goca. Ljudi, hlad nije upravo došli iz raja. On samo volja sunča. Što se tako kozi boji? Danas će biti ovdje ludački dan. Znači imamo puno mišića. Izgledamo umorno, to je zašto sam umoran. Goca, ja sad redovno ustajemo 6 ujutru i treniramo. Ako uspijemo da povežemo mjesec dana, vidjet ćete klip o tome. Sam ja vama nekad pričao koliko sam ja ponosan na moju Gocu. Koliko sam ja našao pravu verenicu. Najvredniju. Toliko loš se osjećam što onako, ja pogledajte moj stoj sad u neredu. Ona ceo stan spremi. Pogledajte kako ovo divno izgleda. Nemoj da lažeš. Vidite kako ona sve sprema, vredla. Ovo, neću saš vidjeti. Oh my god. Stana se raspada. Što si ti uradio? Zašto ti u kavezu hlad? Šta si radio? Si je napravio nered. Trenutno me nered u stanu. Pogledaj ti hodnik je raspadao isto. Uće ovo biti tvoj prvi put, Goc? Da, prvi put. Ovo je ljudi njen prvi put. Moj prvi put da clickbaitujem. Nemoj sad. Jel, nemoj se skupi nešto. Već radi. Aj sad realno, kako bi cijena svoj prvi put? Ti je bilo malo neprijatno ili... Da.
bila mi je... Si bila nervozna? Ja sam nervozna, nisam znala kako funkcionišem. Nisam da je šta da ubaciš, realno, gde se otvara, kako ulazi unutra. Nisam znala koje dugme na kutu. 65 eura imamo. Ne! Dario! Na ovoj strani vidite da nismo imali struju. Pogledajte kakav sam ja, ono, seljak. Tako vesi se prevrće, upadaju, brate. Ajde, šta misliš, da bih hlad nešto radio do ovoga? Jel smijem da pustim hlada? Ne smijem da pustiš hlada. Dođi više ovo hlada. Vidi ovo. Ti si jedno bezobrazno. On ne bi nikad ništa radio bezobrazno. Oh my god, šta je hlad uradio? Nemoj ja stiropor trovaćeš se budalo, to je otrovno. Hlad, šta si to uradio, hlad! Bezobrazničenje, šta si to uradio? Šta bi joj? Aj joj, hlad, kako si smela ovdje uradiš? Dario! Pogledaj šta liku uradio. Šta si džubre? Pogledaj šta je hlad uradio. Aha, uhvaćen si na delu, šta si to uradio? Šta imaš da kažeš svoju odbranu? Nesti boj! Ti si mali nesti boj! Ideš u zatvor. Ti si bezobraznik. Bezobrazan si, ideš u zatvor. Ne, možeš da praviš sanje, ideš u zatvor. Alo bre, nije ti ovo... Kako se zove film kad beže iz zatvora? Alo bre, bez lajanja. Kulturno se ponaša. U zatvoru si. Kako se desa smo u ocijan zaspali na sat vremena. U babi ljelja, a spali smo sinjeć 8 sati. Raspadam se zašto treniram. Mogli bi da ćemo snijeti nekaj u teretani. Ovo je koliko smo danas zaredom bili vredni. Cilj da bude 30. Šta ću for danas sam neko dolazi u gosti. Ne, sad ne spremam, sad ovo ako ostaje jedan 3 dana. Kupim da si jebalo. Zna se ko sprema, ko ble i čeka. I ja sorry, ja spremam. Bro, stop! To je moja vernica, nađi svoju vernicu. Sviđa mi se kako se stalo ovaj skate u ćošak. Aha. Pogledajte ljudi, spredili smo stan. Ili tačnije goca spredila 95% stana. Sad idemo dalje. Da li si spremna, goco? Spremna sam. Da budeš jedna i jedina. Da imaš još jedan prvi put. Da li želiš da imaš prvi put? Zatvori oči. Da li želiš da po prvi put imaš nešto što stvarno želiš? Što znači da želiš? Možda otvoriš oči. Da li si spremna? Nikad nisam imao medalju. Da li si spremna da osvojiš svoju prvu medalju? Da budeš bolja u nečemu od mene? Pošto sam u svemu ostalom bolje tebe, tipa 500 puta. Pogledajte ljudi. Ja sam bila druga na regionalnom takmičenju u stoni tenisu. A danas si nekad bila prva. Jesi spremna? Jesam. Gde ćemo to da igramo? U Zemunu. Ima? Da. Jesi rezervisan? Nisam rezervisan, da se rezerviš. Goca vodi. 3 poena fale za prvi set. To samo možda znači jednu stvar. Oh,
pet. Još jedan plan, pobjedila sam te. A ovo će ti zabaviti. Cijelu partiju se smiješ. Što god budemo tu gubili i ti budeš gubila imati se u facu. A znaš što je najgore, ja sam trudio do kraja. Ti ćeš uvijek odustati. Što god budem ja bio bolje, ti ćeš uvijek odustaneš. Sad mi se smiješ. God nešto se takmičimo i kad ti gubiš, ti odmah odustaneš. A ja nisam odustao do kraja. Što si udario reketa 102 puta? Jer si iznervirao. To mi je stalo, nisam kao ti da odmah ustane. Pa znam, ja sam bila... A takoči su mi dostali, stane pa ću mi koje bolje. Ja sam bila druga, ja, te, ja sam bila... Vidite ko što ti ne smiješ, od sebe... Od sebe malo na smiješ, od sebe mi se smije... A vidit ćeš sam. Ali nisam ti se smijala. Nisam ti se smijala cijelu partiju. Smijala sam se kada, cijelu kada partiju. Kada? Kada sam se smiješ. Kada? Šta god pogrešno ti smiješ. Ja sam bio jako ljut na sebe i onda nemoj stavljam sam s tom na glas da ispravim glupama. Kako se svađa s gocom. Ja, kako se... Znaš kako bi je bilo? Aaaa, ajde vidim. Kada? Kada? Šta god pogrešno ti smiješ. Guram! Cijelo svijet mi se srušio. Užas sam bio. A ne, ja već sad. Znači, a kad te budem pobedio, gotova si, znači gotova si. Toliko naljutio, vrat. Samo, malo si spodelio, ali dobro, smiješno je za klip. Nastavljamo dalje s klipom. Šta je? Utići. Šta je bilo? A ja sam ponosan na sebe, odigrao sam 6 partija pred tebi i sve jedno sam izgubio. I glavni razlog zašto sam izgubio, zašto ne znam da serviram. Po setu promašim marš, bar 6, broja sam 7 sam servisa promašio po partiji. Po servisu, po setu. 7 puta sam promašio sve, brate. Toga sam sam pobjela. A što se ljutiš? Ne, ljutim se. Igaće mi još part, imate, odvalim sa 10 razlike, neće niješ se pitati. Sad kad dolazim kući, tuširam se i googlam how to serve stolen tennis. Ko se dobija ovoj medalju? Ti dobiješ medalju. Znači, teškog srca. Ja sam promesla, 24 karata, goc. Neko kuno kart imaš. Želim da se zahvalim svom treneru, Hladu, koji je tu uz mene, evo je sada tu. Hlad, hvala ti. Jesi vidjela ovo? Ti kažeš Hlad, hvala ti, on kao klime glavom, kao ono da podrazumeva se, bret. I... Nikad mi neće popin. Ovo nikad neće biti tvoje, uvijek će biti moje. Uff.
Ljudi, spremite se. Kad ja pobedim, to će biti spektakl. Znači, pečem vola, brate. Svi ste pozvani.